Danas živim sa prijateljima na jednom bloku u Minecraftu. Šta vi mislite, hoćemo li preživjeti? Ako mislite da hoćemo, ostavite like na ovom videu, subscribeujte se ako ste novi i uključite zvonce. Okej, drugari, dobrodošli na jedan blok u Minecraftu. Ćao, ćao. Četiri nas na jednom bloku, wow. Mogu ja da srušim prvi blok? Možeš, evo ovako. Ne mene! Ali očo, dalje. Izvini. Grupar, to je to. Ajde, ko će prvi? Idemo, ja. peci, ajde ti, ajde Larry, ajde. Opa! Šta je bilo? Šta je bilo, ljudi? Ko ima blok? Ja, evo stavim ga ovdje. Proširi. Opa! Nisam tela njih! Tela sam da razvijem ovo. Op! I ne pa, opet je neko, jeste to neko pao? Nije. Jes neko, nije. Proširi. Čekaj, evo stavit ću ga ovdje. Ajde neko neka, aj Anđel, udri. Ovaj. Da, tajte, a što nas sve? Mora proširiš, mora da proširiš na sve strane, onda se ne sneće. Evo, krava! Kako ćemo da je nazovemo? Trčemo s kravom. Anđela. Be, muzeš logo. Et. Šalim se. Kako krava, nema mjesta ni za nas, a ne... Ne! Ne! Krava, brate! Ode, Lerni, pođu! Anđela, širi. Sad sam ja na redu. Jesi. Drvo ću ja da uzmem. Et, sad ću ja da uzmem. Ja ću da drvo. Šta ćeš ti da uzmeš, bre? Kako krava? Kako krava, nemoj. Crvena! Nemoj, nećemo nju da bacimo da. Pa nismo ni onog hteli da bacimo, samo je pala. A vidi ova mala krava stoji na ivici, brate, nemojte to. Nemoj to, krava. Ne! Gurna je velika krava. Gurna je, i ti ideš to. Ne! Jaoj. Životinke, rušite, ljudi. Brate, pao sam 20 puta sam pao. Aj, rušite, svi rušite. Aj, ruši, samo ruši. Jaaa! Svinja! Evo Pepo krasi, alo! Tekno gled. Nemajte Pepu. Gdje ti Pepo? E-chest! Uuuu, šta ste dobili? Drvo, sad ću ga posadim. Aj, posadi, ja ću da skinem. Uuuu! Evo ga. E, cepaj ti drvo. Evo, jedan cvet za Anđeli. Za Anđeli? Za Anđeli. Imam ja višeg drvceta, šta treba? Napravi ogradu za svinče. Treba mi prvo... Dve svinči! Dve svinči, kaži? Dve svinči! Ne, to je Peppa Pig i George. Čekaj da produžim još negde, evo ovdje mogu. Nemojte da umrete, grota, jo, pa gdje ćeš ti, čoveče, dobili smo i ovcu! Auuu, vidi kravu, nemoj! Ne! Stavi ispod nje, stavi ispod nje, sve ovce smo dobili. Šta, nećemo, brate, ljudi, nemamo ni za nas, ne! Pazi, će gurneš Pepu praze. Uuu, dobio sam neko drvo na spravo. Će gurneš Pepu praze, pazi! Izvini, Pepu, oj! Znaš što te gleda? Ko ima wheat? Evo ja. E, to. Ajde. Gurni ovo unutra. Ajde unutra. Stavi. Još jedan, ne, gurni. Nijemam. Evo ga, to je to. Dobre, to je to, tu su. Kopajte, ajde. Jao! Ej, mala krava! Vidi ga. Mi samo životinke... A kako ćemo šta? Kako će je nazovemo? Lert. Apple. Zove se Apple. Apple? A što je Apple? Jabuka. Ja, Anđela, nemoj si igraš s mene. Mač. Ja ga ukro. Pa zato, ko će drugi? Da, pčele, imamo pčele, alo? Imamo pčele! Da, evo ovdje sa drveta, sa drveta. Ja će me napadne ako ga i udarim. Oće. Ti probaj. Čekaj, ja ću pobegnu. Ja se izvinjam. Pa ne vele. Jel možemo nešto sa medom, ili? Ne znam. Ne. Neko te bi, Lenny, umrećeš, šta je ovo? Napadaju na pčele! Ubi ga pčela! Ja može neko da se pomirim sa pčelu? Ne može. Može. Nikako. Gle što ga juri? Ovdje stani Lerbi, ovdje vidi. Ovdje stoji i pomiri. Ovdje, gle juri ga lado do dole, otišla i gleda. Ko ima wheat? Ja, ajde. Ajde zovi ih tamo. Ajde. Nutra. Te pravi. Zovi. Zovi ih, ajde. Muuuu. Zombi! Zombi imate! Dobro. Ja mi izađem. Gdje si pošao, bri? Bum! Bacio sam ga često. Neeee! Sve je puklo. Uuuu, shit. Nemamo ništa sad. Šta radimo sada? Iskreno, treba vredne stvari da čuvamo kod sebe u inventori. Mi kako smo krenuli, nećemo ni dan preživjeti ovdje. Ja ću preživjeti. Srušio im sve ovaj. A nisam mi krivi, nego Lerdi. Šta ja kriv? A ti sigurno kriper, Anan, čest. Op! Da.
To je fake informacija. A? Nastavi. Ajde, ne. Primir je. Idemo sad. Neću ja kapu. Ko će kapu? Ja. Ja nemam kapu. Nemoš. A evo ti kapu. Tamo si ružan da pokriješ tu glavu. Nemojte da se spavno ovdje, ono, svi ćemo iskiramo. Ja ću ga zdrobim. Da, evo, beš. Ne! Odu dole! Ne! Dobre. Prizvela si krip. Krala! Ups. Dobri. Nemoj da je ubiješ, ili? Ne, ode. Ode ona sama, dođi, nemoj tamo, tamo nema šta. Nemoj tamo. Diamanti! Diamanti imamo! Ja sam uzeo jedan. Moj tako. Aj sad. Ajmo, vi gledajte sad. Ribu imamo! Ha, vidi ribu, majke ti! Prvi put imamo ribu. To je, druže, to je ponuglavac, to će budu žaba. Kako će se zove? Zvaće se Mile. Mile, GG. Što je ovo? Evo ga Mile, Mile 2. Zalabite. Le, totem imam! Što ste našli, gdje ste našli? Dobio je totem. Totem, uhu! Da vidim. Wow, prvi put to vidim, što je? Da mi ga vratiš nazad. Ja razumim šta je to. Kad imaš to ne možeš da umreš od creeper, od ništa ne možeš. Ne, hoću da vidim, brate, da li možda umreš. Čest! Dajmon. Karma! Evo kad uradiće, ramo! Opa, šta daje? Ništa. Otco. To je to, nemam gde, vidi ovo, goce, 3, 4, sad. Šta? Ej, evo ga! Ne, Zoran nam umre. Umro je! Zoki! Vidi, tepaju se! Nemoj, Medo! Ajmo! Navijam za medved! Gledajte ono gore, vidite. Gle. Ja ću da sečem malo drva za... A koliko nas je, koliko kreveta tam? 4? Da, ja spavam na 2 kreveta. Ja ću na pod. Mogli smo kuću neko da pravimo. Pa ja kupljamo male resurse. Ljudi, mnogo brzo napredujemo. Jedno, predobri smo. Ouuu, kako si mi krešio, a? Od kada postoji limon ovdje? Ne znamo, postoji. Svašta smo naučili danas. Ja sam napravila kuću od vune. Pa nema veze šta. Slušaj, dobio sam 4 obsidijana. Pa možemo da idemo u nether. Možemo nether da napravimo. Šta je ovo? Šta se radi, šta se radi? Nemoj da padne, nemoj da mrati. Linju smo našli. Nemoj ti kjera da vidim. Ode, dobro. Timski rad. Dobro, neće izaći. Neće. Cep. A, vidi ga. Jo. Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, bre? Alo! Moraš dalje, krokodil. Beš. Ne znam, aaa. Jo, sam slov, sad vidi ovo. Treba da se ubiješ. Pa ću ja da dođem. Loso, treba da skočiš. Pikachu. Begaj dole, iš. Alo! Dobre, nije loše, realno dobro smo napravili. Ja ću da zatvorim ovo. Vidi koliko nam je ostrovo. Da. E, Delfin, izvini, brate. Imamo najbolje island. Lerdi, kaži dragička. Aj ti kaži dragička. Šta ste radili? Hoćeš, Lerdi. Aha, svi imamo trident. Ja nijem. Vidi, wow. Šta ste izrodili? Moram pojma, gledaj se to baca. Mogu nekog svog da ubijem. Ja hoću da letim, ne, moj... Probaj, ja probaj. Nemoj mene, zašto uvek mene ubijete? Ja ću da pojma. Ledi, dođi. Ljudi, okupite se, moram nešto da vam kažem. Mora da se okupite svi kod mene. Imam mnogo važno obaveštenje, svi kod mene. Goćo i ti Anđela. Evo. Ajme kod njih gledati, to ću vam. Stanite tu, stanite svi sad. Bravo! Magija Minksa, idemo! Šta će radimo sad? Uuu, šta je ovo? Šta je ovo? Plavo. Ne, bez ti, ne! Ide se u džavola. I jao! Dobro, nije strašno. Ne, nije strašno, sve kraj odoše. Imamo jednu, što ću sad ja da je ubijem. Oj, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Alo! Ljudi, napadajte ga! Jel moguće one shoto mi? Šta? Ubio me! Ubio me! Šta je ovo? Alo, ovaj one shoto je. Aha, on gleda mene, trenutno ne dira vas. To je fora. To je zašto mene? Ne, gleda, on ne dira nikoga. Dva! Pa i jedan je puno! Tri! Sve će nam srušiti, ne! Alo! Četvoro ih je, ljudi! Brate, sve ima da sruši! Šta ćemo da radimo? Šta će nam srušiti? Mrtav sam, ne! Ljudi, ukoliko želite part 2, obavezno ostavite like i pišite mi brzo dole u komentarima šta je ovo. Ja ovo prvi put vidim.